Depresija nije samo tuga. To je ozbiljno stanje koje pogađa milione ljudi širom sveta, uključujući i ovde u Srbiji. Važno je razgovarati o tome otvoreno. Dobrodošli nazad na kanal Pravoslavni put. Danas ćemo govoriti o jednoj temi o kojoj se mnogo ćuti, a još više pati. Govorit ćemo o depresiji, o njenim uzrocima i o tome kako se iz nje izlazi iz pravoslavne perspektive, bez izmišljanja, bez prečica i bez lažnih obećanja. Ovaj video nije namenjen brzom rešenju, nije namenjen motivaciji, nije namenjen površnim odgovorima. Ovo je pokušaj da se jedna teška ljudska borba sagleda ozbiljno, istinito i smireno, onako kako je crkva kroz vekove posmatrala čovekovu dušu. Depresija nije nova pojava. Ona nije proizvod savremenog doba, iako se danas o njoj više govori. Čovjek je i ranije gubio snagu, gubio nadu, osjećao prazninu i umor koji ne prolazi ni posle sna, ni posle odmora, ni posle razgovora. Razlika je samo u tome što je nekada čovjek to stanje nosio u tišini, dok danas ono dobija ime. Važno je odmah reći jednu stvar jasno i bez zadrške. Depresija nije sramota. Depresija nije slabost. Depresija ne znači da čovjek nema veru. Čovjek može verovati i istovremeno duboko patiti. Može se moliti i ne osjećati utehu. Može znati šta je ispravno, a ipak ne imati snage da ustane iznutra. Crkva to ne poriče. Naprotiv, ona to poznaje veoma dobro. U ovom serijalu nećemo govoriti protiv medicine. Nećemo suprotstavljati veru i lečenje. Nećemo pojednostavljivati stanje koje je složeno i bolno. Govorit ćemo o depresiji kao stanju duše, uma i tela, koje zahteva strpljenje, razumevanje i put, a ne osudu. U narednim poglavljima pokušat ćemo da odgovorimo na nekoliko ključnih pitanja. Šta je depresija, a šta ona nije? Zašto čovjek u nju upada? Zašto je danas toliko rasprostranjena? I kako izgleda put izlaska koji je u skladu sa pravoslavnim iskustvom i istinom? Ako vam je ovaj sadržaj važan, ne zaboravite da zapratite kanal Pravoslavni put kako biste pratili i naredne dokumentarce. U komentarima možete napisati koju temu želite da sljedeću zajedno obrazložimo, ozbiljno i bez površnosti. Sada ćemo krenuti od osnova, da najpre jasno razumemo šta depresija zaista jeste, a šta nije. Depresija nije samo tuga. To je stanje u kojem čovek izgubi snagu iznutra. Da bismo uopšte mogli da govorimo o depresiji na ozbiljan i pošten način, moramo najpre razdvojiti jednu važnu stvar. Moramo razumeti šta depresija zaista jeste, ali i šta ona nije. Jer mnogo zabluda oko ove teme ne dolazi iz zle namere, već iz nerazumevanja. Ljudi često govore o depresiji olako, koriste tu reč za svaku tugu, za svaki loš dan, za svaki umor. Ali depresija nije prolazno neraspoloženje, nije kratkotrajna tuga, nije ni trenutak slabosti. Čovjek može biti tužan, a da nije depresivan. Može plakati, a da mu duša i dalje ima snagu. Može prolaziti kroz težak period, a da u sebi ipak nosi smisao i nadu. Depresija počinje tamo gde nada počinje da se gasi, ne naglo, ne odjednom, već polako, tiho, gotovo neprimetno. To je stanje u kojem čovjek ne gubi samo radost, već gubi unutrašnju pokretačku silu. Stvari koje su nekada imale smisla, sada ga nemaju. Ono što je nekada davalo snagu, sada ne dotiče ništa. Čovjek funkcioniše s polja, ali se iznutra osjeća prazno. Važno je reći i ovo jasno. Depresija nije lenjost. Depresivan čovjek ne bira da bude takav. On često želi da ustane, želi da se pokrene, želi da živi, ali nema snage da to učini. Depresija nije ni kukavičluk. Naprotiv, mnogi ljudi koji nose depresiju s polja deluju snažno, odgovorno i sabrano. Oni rade, brinu o drugima, izvršavaju obaveze, ali u sebi vode tihu borbu koju niko ne vidi. I što je možda najvažnije da se kaže, depresija nije znak da čovjek nema veru. Ovo je mesto gde se prave najveće greške i gde se ljudi najviše povređuju. Postoji pogrešno uverenje da prava vera automatski znači unutrašnji mir, radost i lakoću. Ali iskustvo crkve nikada nije učilo tako. Čovjek može duboko verovati i istovremeno biti slomljen iznutra. Može se moliti i ne osjećati utehu. Može znati da Bog postoji, a ipak se osjećati udaljeno i prazno. Vera ne poništava ljudsku slabost. Ona joj daje smisao i put,
ali je ne briše magično. U pravoslavnom razumevanju depresija se ne posmatra samo kao psihički problem, niti samo kao duhovna borba. Ona se posmatra kao stanje koje zahvata celog čoveka, njegovu dušu, njegov i njegovo telo. Zato crkva nikada nije gledala na čoveka kao na podeljeno biće. Ne postoji čista podela na duhovno i neduhovno. Sve u čoveku je povezano. Kada je duša dugo opterećena, strada i Kada je iscrpljen, slabi i telo. Kada telo nema snage, duša se još teže bori. Depresija se često javlja kao dugotrajno stanje unutrašnje iscrpljenosti, ne samo od rada, već od života bez oslonca, bez tišine, bez smisla, bez prostora gde čovek može da bude iskren prema sebi. Zato je pogrešno svesti depresiju na jednu rečenicu ili jedan uzrok. Ona skoro nikada ne dolazi iz jednog izvora. Najčešće je rezultat dugotrajnog unutrašnjeg pritiska, razočaranja, potisnute tuge, neizgovorene boli. U ovom stanju čovek često ne može ni da objasni šta mu tačno fali. Zna samo da nešto nije u redu, da nema snage, da ga život ne raduje, da mu je teško i kad nema spoljašnjeg razloga. I upravo tu leži opasnost, jer okolina često ne vidi problem, a čovek ostaje sam sa sobom. Crkva nikada nije učila da se ovakvo stanje ignoriše ili potiskuje. Naprotiv, ona poziva na trezvenost, na iskreno sagledavanje sebe, bez ulepšavanja i bez osuđivanja. Depresija nije kraj čoveka, ali jeste znak da nešto u njegovom unutrašnjem životu traži pažnju, strpljenje i put. Zato, pre nego što govorimo o uzrocima i o izlazu, bilo je neophodno da ovo razjasnimo. Da znamo da depresija nije sramota, da nije greh sam po sebi, da nije dokaz Božijeg odsustva. Ona je stanje koje zahteva razumevanje, a ne presudu. Put, a ne pritisak. Istinu, a ne fraze. U sledećem poglavlju govorit ćemo o tome kako je crkva kroz svoje duhovno iskustvo prepoznavala i opisivala ovo stanje i zašto su sveti oci o ovome govorili mnogo ozbiljnije nego što se danas često misli. Kada se govori o depresiji iz pravoslavne perspektive, veoma je važno da se odmah razjasni jedna stvar. Crkva nikada nije posmatrala čovekovu patnju površno, nikada je nije negirala, nikada je nije pojednostavljivala. U duhovnom iskustvu crkve postoji duboko razumevanje stanja u kojem čovek gubi unutrašnju snagu, volju i radost. To stanje se ne opisuje modernim terminima, ali je suštinski prepoznato vekovima unazad. Sveti oci su govorili o stanju duhovne klonulosti, unutrašnje težine i osjećaja besmisla koji zahvata čitavog čoveka. To nije bila prolazna tuga, nije bila trenutna slabost. To je bilo stanje u kojem čovek više ne vidi izlaz, čak i kada zna šta je ispravno. U tom stanju čovek često zna da bi trebalo da se moli, ali nema snage. Zna da bi trebalo da se raduje, ali ne osjeća ništa. Zna da Bog postoji, ali mu se čini daleko. I važno je reći, sveti oci nisu osuđivali ovo stanje. Nisu govorili čoveku da je slab, nisu mu govorili da nema veru. Govorili su da je ranjen. U pravoslavnom razumevanju čovek nije samo koji razmišlja, niti samo telo koje funkcioniše. Čovek je živo biće koje nosi u sebi dubinu, savest, sećanja, strahove, rane i nadu. Kada se ta unutrašnja ravnoteža dugo narušava, dolazi do stanja koje danas nazivamo depresijom. Sveti oci su primećivali da se ovakvo stanje često javlja posle dugotrajnog unutrašnjeg napora, posle razočaranja, posle gubitaka, posle borbi koje su se vodile u tišini, bez podrške i bez razumevanja. Čovek tada više ne osjeća da ima oslonac u sebi i ne zato što ga nikada nije imao, već zato što je iscrpljen. U duhovnim spisima često se pominje da najveća opasnost ovog stanja nije sama tuga, već očajanje. Očajanje nije isto što i bol. Bol još uvek može da se iznese. Očajanje je stanje u kojem čovek počinje da veruje da nema izlaza, ali i ovde crkva ostaje trezvena i smirena.
Ona ne dramatizuje, ne stvara strah, ne gura čoveka dublje u tamu. Umjesto toga, ona ukazuje da je očajanje znak da je čovek preuzeo na sebe više nego što može da nosi sam. U duhovnom iskustvu crkve, depresija se nikada ne posmatra izolovano. Ona se ne odvaja od života koji čovek živi, od ritma u kojem se kreće, od odnosa koje ima prema sebi, prema drugima i prema Bogu. Zato sveti oci nikada nisu nudili brza rešenja, nisu govorili uradi ovo i bit ćeš dobro, nisu nudili tehnike, nisu nudili formule, oni su govorili o putu, o strpljenju, o postepenom vraćanju unutrašnje ravnoteže. Važno je razumeti i ovo. Crkva nikada nije učila da je svaka depresija isključivo duhovnog porekla. Nikada nije učila da je svaki čovek sam kriv za svoje stanje. Naprotiv, u njenom iskustvu postoji duboko razumevanje ljudske slabosti, razumevanje da telo slabi, da može da se iscrpi, da okolnosti mogu da pritisnu čoveka do granice izdržljivosti. Zato je pogrešno misliti da su sveti oci gledali na depresiju kao na greh sam po sebi. Oni su je gledali kao na upozorenje, kao na znak da je čoveku potrebna pomoć, a ne pritisak. U ovom poglavlju važno je zapamtiti jednu stvar. Pravoslavno razumevanje depresije ne počinje osudom, počinje sa osjećanjem, sa tišinom, sa spremnošću da se čovek sasluša, a ne da mu se drži predavanje, jer duša koja pati ne traži objašnjenje, ona traži oslonac. U sledećem poglavlju govorit ćemo o konkretnim uzrocima depresije, o tome kako ona nastaje i zašto danas pogađa toliko ljudi, često i onda kada spolja deluje da nema razloga. Da bismo razumeli depresiju, moramo se udaljiti od jedne opasne navike savremenog sveta, navike da svaku ljudsku patnju svedemo na jednu reč i jedan uzrok. Depresija gotovo nikada ne nastaje iz jednog razloga. Ona je najčešće posledica dugotrajnog unutrašnjeg stanja koje se godinama gradi, a tek kasnije ispolji. U pravoslavnom razumevanju čovek nije mehanizam koji se pokvari odjednom. On je biće koje se troši polako, često neprimetno, sve dok u jednom trenutku više nema snage da nosi ono što je godinama nosio u tišini. Jedan od najdubljih uzroka depresije jeste gubitak smisla. Čovek može imati posao, obaveze, planove, čak i uspeh, ali ako ne vidi dublji smisao svog postojanja, njegova unutrašnja snaga počinje da slabi. Bez smisla sve postaje napor. Bez smisla i radost postaje kratkotrajna. Bez smisla čovek se umara čak i kada miruje. Crkva oduvek uči da čovek nije stvoren samo da preživi, već da živi sa ciljem. Kada se taj cilj izgubi, duša počinje da luta, a lutanje duše je jedan od najtiših, ali i najtežih oblika patnje. Drugi važan uzrok depresije jeste dugotrajna unutrašnja borba bez oslonca. Mnogi ljudi godinama nose u sebi krivicu, razočaranje, stid, neizgovorene rane, nose ih sami, ne dele ih ni sa kim, ne zato što su jaki, već zato što su naučili da ćute. Takva tišina ne donosi mir, ona polako iscrpljuje. Čovek koji stalno potiskuje ono što ga boli ne prestaje da pati. On samo uči da pati u sebi i upravo tu se često rađa depresija, ne kao iznenadni pad, već kao posljedica dugotrajnog unutrašnjeg pritiska. Pravoslavno iskustvo jasno pokazuje da duša ne može beskonačno da trpi bez isceljenja. Ona ili nalazi put ka smislu i osloncu ili počinje da se gasi. Još jedan snažan uzrok depresije jeste život bez tišine. Savremeni čovek retko ostaje sam sa sobom, ne u zdravom smislu, ne u tišini koja leči. Buka, brzina, stalni tok informacija, stalno poređenje sa drugima, sve to ne ostavlja prostoru duše da diše. Čovek tada ne zna ni šta osjeća, ni zašto mu je teško. Zna samo da je umoran. Crkva vekovima upozorava da duša bez tišine slabi. Ne zato što tišina rešava sve probleme, već zato što u tišini čovek prvi put čuje sebe.
Bez tog susreta sa sobom problemi se ne rešavaju, oni se samo odlažu. Važan uzrok depresije jeste i usamljenost, ali ne samo fizička. Čovek može biti okružen ljudima, a da se osjeća potpuno sam. Može razgovarati, smejati se, biti prisutan, a da nema osjećaj da ga iko zaista vidi. Takva usamljenost duboko ranjava, jer čovek nije stvoren da nosi život sam. On je stvoren za zajednicu, za odnos, za razmenu ljubavi i razumevanja. Kada toga nema, duša se povlači, a povlačenje duše, ako traje dugo, često vodi u depresiju. Ne sme se zanemariti ni telesni i psihički umor. Crkva nikada nije učila da telo nema veze sa duhovnim stanjem. Naprotiv, sveti oci su jasno govorili da iscrpljeno telo otežava duhovnu borbu. Nesanica, preopterećenje, neredovan život, stalna napetost, sve to slabi čoveka. I kada telo oslabi, postaje teži, a kada oslabi, duša se teže bori. Zato je pogrešno govoriti da je depresija samo duhovni problem ili samo psihički problem. Ona je stanje koje zahvata celog čoveka. Još jedan dubok uzrok depresije jeste poređenje sa drugima. Savremeni čovek stalno gleda tuđe živote, tuđe uspehe, tuđe slike sreće i u tom poređenju često gubi osjećaj sopstvene vrednosti. Crkva uči da se čovek ne meri u odnosu na druge, već u odnosu na istinu i ljubav. Kada se ta mera izgubi, dolazi do unutrašnjeg rasula. Na kraju, važno je reći i ovo. Depresija se često javlja kod ljudi koji su dugo bili jaki, koji su dugo nosili druge, koji su dugo potiskivali sebe. To nije slučajnost. To je znak da snaga ima granicu i da nijedan čovek nije stvoren da nosi život sam. U ovom poglavlju vidimo jednu jasnu istinu. Depresija ne dolazi da uništi čoveka. Ona dolazi kao znak da je nešto u njegovom životu izgubilo ravnotežu. U sledećem poglavlju govorit ćemo o zašto je depresija danas toliko rasprostranjena i zašto savremeni način života dodatno produbljuje ovu unutrašnju borbu. Kada se danas govori o depresiji, često se stiče utisak da je ona postala bolest savremenog doba, kao da je ranije nije bilo, kao da je čovek nekada bio jači, stabilniji, otporniji, ali istina je drugačija. Depresije je bilo i ranije, patnje je uvek bilo. Ono što se promenilo nije čovekova duša, već način na koji čovek danas živi. Savremeni čovek živi u stalnoj brzini, retko kada staje, retko kada ćuti, retko kada ostaje sam sa sobom na zdrav način. Dan počinje žurbom i završava se umorom. Misli se ne smiruju ni kada telo legne. Pažnja je stalno rasuta, razvučena na 100 strana, bez sabranosti. Crkva vekovima upozorava da čovek bez sabranosti gubi unutrašnji oslonac. Ne odjednom, već postepeno. Kada čovek stalno živi spolja, a retko se vraća unutra, duša počinje da slabi. Ne zato što je slaba po prirodi, već zato što je zapostavljena. Još jedan razlog zbog kojeg je depresija danas toliko prisutna jeste stalno poređenje. Savremeni čovek svakodnevno gleda tuđe živote, tuđe uspehe, tuđe osmehe, tuđe slike sreće, ali ne vidi ono što je iza tih slika. U tom poređenju čovek počinje da meri svoju vrednost spoljašnjim kriterijumima. Koliko vredi, koliko ima, koliko je uspešan, koliko je primećen. A kada se vrednost čoveka svede na ono što ima ili pokazuje, duša neminovno strada. Pravoslavno iskustvo uči da čovekova vrednost ne dolazi iz uspeha, već iz postojanja. Ali kada se ta istina izgubi, čovek ostaje u stalnom unutrašnjem pritisku da mora više, jače, bolje. Takav pritisak ne ostavlja prostor za mir. Veliki problem savremenog života jeste i odsustvo zajednice. Iako smo povezani više nego ikada, mnogi ljudi se osjećaju duboko usamljeno. Razgovori su površni, odnosima nedostaje dubina, retko ko sluša, a još ređe ko razume. Čovek tada nema gde da spusti teret koji nosi, a teret koji se ne deli vremenom postaje nepodnošljiv.
Crkva nikada nije zamišljala čoveka kao usamljeno biće. Zajednica je uvek bila mesto isceljenja, mesto gde se bol deli, a radost umnožava. Kada zajednica nestane, čovek pokušava da sve nosi sam. I tu često počinje lom. Još jedan važan razlog savremene depresije jeste gubitak smisla patnje. Ranije je čovek znao da patnja ima mesto u životu, da nije besmislena, da nije kraj. Danas se patnja doživljava kao greška, kao nešto što treba odmah ukloniti, kao dokaz neuspeha. Kada čovek ne vidi smisao u patnji, ona ga brže lomi. Ne zato što je patnja jača, već zato što nema okviru koje može da se razume. Pravoslavno iskustvo ne slavi patnju, ali joj daje smisao. Ne objašnjava je uvek, ali je ne ostavlja bez nade. Savremeni način života često čoveka odvaja i od ritma. Nered u spavanju, nered u ishrani, nered u danu. Bez ritma telo slabi, bez ritma se zamara, bez ritma duša gubi oslonac. Sveti oci su uvek naglašavali važnost reda, ne kao strogoće, već kao zaštite čoveka. Na kraju, važno je reći i ovo. Savremeni čovek retko sebi dozvoljava da bude slab. Od njega se očekuje da stalno funkcioniše, da stalno ide napred, da ne pokazuje pukotine, ali duša koja ne sme da pokaže slabost, vremenom se povlači u sebe i tamo, u toj tišini, često se rađa depresija. Zato depresija danas nije znak da je čovek gori nego ranije. Ona je znak da čovek živi u svetu koji mu sve teže ostavlja prostor da bude čovek. U sledećem poglavlju govorit ćemo o najvećim zabludama o depresiji, o stvarima koje ljudi često govore dobronamerno, ali koje u stvarnosti mogu još više da povrede onoga ko pati. Jedan od razloga zbog kojih se depresija tako teško nosi nije samo bol koji ona donosi, već i način na koji se o njoj govori. Često ne iz zlobe, već iz nerazumevanja, ljudi izgovaraju rečenice koje umesto utehe donose još veću težinu. Jedna od najčešćih zabluda jeste da će depresija proći sama od sebe, da je to samo faza, da treba sačekati. Ali depresija nije običan umor koji prolazi posle odmora. Kada se stanje dugo zanemaruje, ono se ne povlači, ono se produbljuje. Ne naglo, već tiho. Još jedna teška zabluda jeste da depresivan čovek treba samo da se potrudi više, da bude jači, da se sabere. Takve rečenice često dolaze iz dobre namere, ali one nose poruku da je problem u čoveku, a ne u stanju u kojem se nalazi. Depresivan čovek već daje maksimum svojih snaga. Problem je što su te snage iscrpljene. Posebno bolna zabluda jeste tvrdnja da prava vera isključuje depresiju, da vernik ne bi trebalo da se osjeća prazno, slomljeno ili bez nade. Ovakvo razmišljanje ne pripada iskustvu crkve. Ono pripada površnom shvatanju vere. Vera ne briše ljudsku krhkost. Ona joj daje okvir i put, ali ne poništava borbu. Mnogi ljudi upravo zbog ove zablude skrivaju svoje stanje. Ne govore o njemu. Plaše se osude. Plaše se da će biti shvaćeni kao slabi ili nedovoljno duhovni. Tako depresija ostaje nevidljiva, a samim tim i teža. Još jedna česta zabluda jeste da se depresija može rešiti pozitivnim mislima, kao da je problem samo u načinu razmišljanja. Ali depresija nije problem optimizma, ona je stanje duboke unutrašnje iscrpljenosti. U tom stanju čovek ne može jednostavno da misli drugačije. Takav pritisak često dovodi do dodatne krivice. Čovek počinje da veruje da je sam kriv što ne uspeva da se izvuče. Velika zabluda jeste i ideja da se o depresiji ne treba govoriti, da je bolje ćutati, da je iznošenje problema znak slabosti. Ali crkva nikada nije učila da se bol leči ćutanjem. Naprotiv, istina, izgovorena u pravom trenutku i pred pravom osobom, često je prvi korak ka isceljenju. Još jedna opasna zabluda jeste da je depresija uvek posledica greha. Ovakvo razmišljanje dodatno ranjava čoveka koji već pati. Depresija može imati duhovne uzroke, ali ne znači da je svaki depresivan čovek grešnik više od drugih.
sveti oci su uvek bili oprezni u donošenju takvih sudova. Na kraju, jedna od najtiših, ali najopasnijih zabluda jeste da depresivan čovek nikome ne treba, da je teret, da je suvišan. Ova misao često ne dolazi s polja, već iznutra, i ona duboko razara. Pravoslavno iskustvo jasno govori suprotno. Čovek ima vrednost samim tim što postoji, ne zbog onoga što radi, ne zbog onoga što daje, već zato što jeste. Razbijanje ovih zabluda ne rešava depresiju samo po sebi, ali otvara prostor da se o njoj govori iskreno, bez straha i bez srama. U sledećem poglavlju govorit ćemo o pogrešnim načinima borbe sa depresijom, o stvarima koje ljudi često rade pokušavajući da pobegnu od bola, ali koje dugoročno stanje čine još težim. Kada čovek oseti da mu je teško iznutra, prirodna reakcija je da pokuša da pobegne od tog osjećaja, ne zato što je slab, već zato što bol traži izlaz. Problem nastaje onda kada se izlaz traži na mestima koja ne leče, već samo privremeno umrtvljuju. Jedan od najčešćih načina pogrešne borbe sa depresijom jeste stalna distrakcija. Čovek pokušava da ispuni svaki trenutak nečim spoljašnjim, zvukom, slikom, kretanjem, poslom. Na prvi pogled deluje kao da to pomaže, ali čim se buka utiša, težina se vraća i često bude još jača. Crkva ne osuđuje potrebu čoveka da se skloni od bola, ali upozorava da bekstvo ne donosi isceljenje, jer ono ne dotiče uzrok, već samo potiskuje posledicu. Još jedan čest način pogrešne borbe jeste preopterećenje. Neki ljudi, suočeni sa depresijom, počinju da rade još više, da preuzimaju još više obaveza, da sebi ne ostavljaju prostor za slabost, ali duša koja je iscrpljena ne oporavlja se dodatnim pritiskom. Naprotiv, ona se još više povlači. Postoji i bekstvo u zabavu, u površnu radost, u stalnu potrebu da se nešto osjeća. Ali radost koja dolazi s polja, bez unutrašnjeg oslonca, brzo se gasi i za sobom često ostavlja još dublju prazninu. Neki ljudi pokušavaju da pobegnu u izolaciju, povlače se od drugih, zatvaraju se u sebe, veruju da će tišina sama po sebi doneti mir, ali tišina bez smisla može postati težina, tišina bez oslonca može pojačati tamu. Crkva razlikuje lekovitu tišinu od usamljenosti. Lekovita tišina je prostor susreta, usamljenost je prostor povlačenja. Još jedan pogrešan put jeste poricanje. Čovek sebi govori da mu nije teško, da nema problem, da nema razloga da pati, ali ono što se ne prizna ne može se ni isceliti. Potisnuta bol ne nestaje, ona menja oblik. Posebno je važno pomenuti i pokušaj samolečenja bez razumevanja. Neki ljudi posežu za stvarima koje kratkoročno donose olakšanje, ali dugoročno produbljuju stanje. Crkva ovde ne moralizuje, ona upozorava, jer sve što obećava brzo olakšanje bez unutrašnje promene obično nosi cenu. Važno je reći i ovo, ni preterana duhovna prisila ne leči depresiju. Pritisak da se stalno moli, da se stalno bude sabran, da se stalno osjeća mir, može dodatno opteretiti čoveka koji već nema snage. Pravoslavno iskustvo nikada nije učilo da se duhovni život gradi nasiljem nad sobom. On se gradi strpljenjem. Depresija se ne leči bekstvom, ne leči se pritiskom, ne leči se poricanjem. Ona zahteva put, postepen, tih, istinit. U sledećem poglavlju govorit ćemo o tom putu, o pravoslavnom načinu izlaska iz depresije, bez obećanja brzih rešenja, ali sa jasnim osloncem i nadom. Ako je do sada neko slušao ovaj video sa distance, u ovom poglavlju više nema distance, jer ovde dolazimo do pitanja koje svako ko pati nosi u sebi, čak i ako ga nikada ne izgovori naglas. Kako dalje? Gde se ide kada nema snage? Gde se počinje kada čovek više ne vidi put? Pravoslavno iskustvo ovde ne nudi senzaciju, ne nudi nagli preokret, ne nudi trenutak u kome se sve menja. I upravo tu leži njegova snaga. Prvi i najteži korak izlaska iz depresije jeste priznanje.
Ne javno, ne pred svima, već pred sobom. Onaj trenutak kada čovek sebi kaže nisam dobro, teško mi je, ne mogu sam. To nije poraz, to je početak istine. Depresija se ne produbljuje zato što je priznata, ona se produbljuje zato što je potiskivana. Drugi korak jeste neostajanje u samoći, ne u gužvi, ne među masom, već u istinskom odnosu. Čovek ne mora da ima mnogo ljudi oko sebe. Dovoljna je jedna osoba pred kojom može da spusti teret. Jedan razgovor u kome ne mora da glumi snagu. Crkva uvek naglašava da se čovek ne spasava sam, ne zato što je slab, već zato što je stvoren za zajednicu. Treći korak, i možda najteži, jeste molitva kada nema snage za molitvu. Ne duga, ne savršena, ne kako treba, već iskrena. Ponekad je to samo jedna rečenica, ponekad samo uzdah, ponekad samo ćutanje pred Bogom. Pravoslavno iskustvo jasno govori, Bog ne traži formu, On vidi stanje. Četvrti korak jeste povratak osnovnom redu života, ne kao disciplini, već kao osloncu. San, hrana, kretanje, ritam dana. Ovo nije sporedno, ovo je temelj. Sveti oci su uvek znali da duša ne može da se bori ako je telo potpuno iscrpljeno. Briga o telu nije suprotnost duhovnom životu. Ona je njegov deo. I sada dolazimo do najvažnije tačke ovog poglavlja. Depresija se ne leči jednim trenutkom. Ona se leči putem na kojem čovek polako vraća poverenje u život. Ne kroz euforiju, ne kroz naglu radost, već kroz sitne, gotovo neprimetne pomake. Jedan dan u kome ustane, jedan razgovor koji ne izbegne, jedna noć u kojoj zaspi mirnije nego pre. Ovo možda ne zvuči kao hajp, ali ovo je stvarna pobeda, jer najveći preokreti u čoveku ne dešavaju se glasno, dešavaju se u tišini. U sledećem poglavlju govorit ćemo o nečemu što je izuzetno važno, a često pogrešno shvaćeno, o stručnoj pomoći, o lekovima, o lekarima i zašto traženje pomoći nije izdaja vere, već često čin odgovornosti prema životu. U razgovoru o depresiji često se stvara lažna podela, kao da čovek mora da bira između vere i lečenja, kao da odlazak lekaru znači manjak vere, ili kao da vera isključuje potrebu za stručnom pomoći. Ovakva podela ne pripada pravoslavnom učenju. Crkva nikada nije učila da se čovek leči samo molitvom, niti je ikada učila da se medicina suprotstavlja Bogu. Naprotiv, kroz istoriju, crkva je uvek gledala na lekara kao na saradnika u brizi za čoveka. Telo je dar, je dar i odgovornost prema tim darovima nije znak slabosti, već zrelosti. Depresija u mnogim slučajevima zahteva pomoć koja prevazilazi ličnu snagu čoveka. Postoje stanja u kojima je iscrpljen do mere da ne može sam da se stabilizuje. Postoje situacije u kojima je pomoć lekara neophodna da bi se čovek uopšte vratio u stanje u kojem može da se bori. Pravoslavno iskustvo to ne poriče. Važno je reći jasno i bez uvijanja. Lekovi sami po sebi nisu greh. Traženje pomoći nije izdaja vere. Odlazak lekaru nije znak duhovnog poraza. Vera ne isključuje razum. Vera ne isključuje odgovornost. Vera ne poništava činjenicu da čovek živi u telu koje može da se razboli. Crkva upozorava samo na jednu stvar, da se lečenje ne svede isključivo na hemiju, bez razumevanja čoveka kao celovitog bića, ali isto tako upozorava da se patnja ne ignoriše pod izgovorom duhovnosti. Postoje ljudi koji su godinama patili jer su verovali da moraju sve sami, da ne smeju da potraže pomoć, da će time pokazati slabost. Takav teret često postaje nepodnošljiv. Pravoslavni put nikada nije put krajnosti. On ne odbacuje ni duhovni život, ni stručnu pomoć. On ih spaja. Molitva i lečenje ne stoje jedno protiv drugog. Oni stoje zajedno, svaki na svom mestu. Lek može da stabilizuje stanje, razgovor može da razjasni misli, a duhovni život daje smisao i pravac. Kada se sve to spoji, čovek dobija šansu da se polako vrati sebi.
važno je i ovo naglasiti. Lečenje depresije nije znak da je neko slabiji od drugih. Često je suprotno. Potrebna je hrabrost da se prizna da je potrebna pomoć. Potrebna je odgovornost da se život shvati ozbiljno. Crkva nikada nije veličala samouništenje. Nikada nije učila da čovek treba da pati po svaku cenu. Uvek je branila život. Zato je važno zapamtiti. Ako je stanje teško, ako misli postaju tamne, ako se gubi volja za životom, traženje pomoći je obaveza, ne slabost. U sledećem poglavlju dolazimo do jednog od najdubljih pitanja ovog dokumentarca. Pitanja koje mnogi nikada ne postave naglas, ali ga nose u sebi. Šta depresija pokušava da nam kaže? I zašto se često pojavljuje onda kada više ne možemo da živimo površno? Depresija se često doživljava samo kao neprijatelj, kao nešto što treba ukloniti, kao smetnju koja kvari život. Ali pravoslavno iskustvo, bez romantizovanja i bez opravdavanja patnje, postavlja jedno dublje pitanje. Šta ako depresija nije samo kvar, već znak? Ne znak da je čovek slab, ne znak da je život promašen, već znak da duša više ne može da živi onako kako je do tada živela. Depresija se često javlja u trenucima kada čovek dugo ide protiv sebe, kada ćuti onda kada bi trebalo da govori, kada trpi ono što ne može da izdrži, kada se prilagođava svemu osim istini u sebi. U tom smislu, depresija nije pobuna tela ili uma, ona je često vapaj duše. Duša ne zna da govori jezikom reči, ona govori stanjima, težinom, prazninom, gubitkom radosti. Kada čovek ignoriše te znake, duša pojačava signal, ne da bi ga kaznila, već da bi bila primećena. Mnogi ljudi u depresiji kažu isto, ne znam šta mi je, ne znam zašto mi je teško, ali duboko u sebi osjećaju da nešto u njihovom životu nije u skladu. Možda žive život koji se od njih očekuje, ali ne i život koji ih ispunjava. Možda nose terete koji nisu njihovi. Možda su zaboravili ko su u pokušaju da opstanu. Crkva ovde ne daje jednostavne odgovore. Ona ne govori da je depresija dobra. Ona ne govori da je patnja korisna sama po sebi, ali govori da patnja često otkriva ono što je skriveno. Depresija često razbija iluzije. Iluziju da možemo sve. Iluziju da moramo uvek biti jaki. Iluziju da je vrednost čoveka u onome što postiže. Kada te iluzije padnu, ostaje čovek ogoljen, umoran, ali iskreniji nego ikada. U tom stanju čovek prvi put prestaje da glumi pred sobom, prestaje da se ubeđuje da je dobro kada nije, prestaje da se krije iza uloga. I tu, koliko god zvučalo paradoksalno, počinje mogućnost promene, ne brze promene, ne euforične promene, već istinite. Pravoslavni put nikada ne traži da čovek pobegne od bola po svaku cenu. On traži da bol ne ostane besmislen. Depresija često pokazuje da je čovek izgubio odnos sa sobom, sa drugima i često sa Bogom, ne zato što je prestao da veruje, već zato što više ne zna kako da bude iskren. U tom stanju Bog ne stoji kao sudija. On stoji kao onaj koji čeka da čovek prestane da beži. Depresija ne traži da se čovek slomi, ona traži da se čovek zaustavi, da pogleda gde ide, zašto ide i koga pokušava da zadovolji dok sebe gubi. Ovo poglavlje nije poziv da se depresija prihvati kao sudbina. Ovo je poziv da se ona shvati kao ozbiljan signal koji ne treba ignorisati, jer kada se taj signal čuje na vreme, put izlaska postaje moguć, ne lak, ne brz, ali stvaran. U sledećem, poslednjem poglavlju nećemo govoriti o tehnici, nećemo govoriti o metodu, govorit ćemo o nadi, ne kao emociji, već kao temelju na kojem čovek ponovo uči da živi. Kada se govori o depresiji, često se na kraju očekuje neka snažna poruka, nešto što će podići raspoloženje, nešto što će probuditi emociju, ali pravoslavno iskustvo nikada nije gradilo nadu na emociji, jer emocija dolazi i prolazi. Nada o kojoj govori crkva nije osjećaj, nije ni trenutno stanje,
Nije ni optimizam, nada je put. Put kojim čovek ide čak i onda kada ne osjeća snagu, čak i onda kada ne vidi jasno, čak i onda kada mu se čini da stoji u mestu. Depresija često pokušava da ubedi čoveka da je sve završeno, da nema izlaza, da se ništa neće promeniti, ali istina je tiša i dublja od tog glasa. Čovek ne mora danas da vidi ceo put, ne mora da zna kako će izgledati sutra, ne mora da ima rešenja. Dovoljno je da ne odustane od sledećeg koraka. Pravoslavni put nikada nije tražio od čoveka da bude savršen. Tražio je da bude istrajan, da ustane kada padne, da potraži pomoć kada ne može sam, da govori istinu o sebi, makar i tiho. Depresija ne definiše čoveka. Ona ne određuje njegovu vrednost. Ona ne govori ko je on. Ona govori da mu je teško. I to je važno razdvojiti. Bog nije bliži jakima nego slabima. On nije prisutan samo tamo gde je radost. On je često najbliži upravo tamo gde je borba. U tišini, u umoru, u pitanju bez odgovora. Ako si u ovom trenutku u depresiji, važno je da znaš jedno. Nisi zaboravljen, nisi promašen i nisi sam. Postoji put, postoji pomoć, postoji izlaz. Možda ne onakav kakav bi želeo, možda ne brz, ali stvaran. I ako si danas uspeo samo da izdržiš dan, to je već korak. Ako si uspeo da saslušaš ovaj video do kraja, to znači da u tebi još postoji nešto što želi život. Na kraju, zapamti ovo. Depresija nije kraj čoveka. Ona je mesto borbe, a borba, ma koliko teška bila, nikada nije uzaludna. Ako vam je ovaj dokumentarac značio, zapratite kanal kako bismo zajedno nastavili da govorimo o temama koje se često prećutkuju, ali duboko dotiču čoveka. U komentarima napišite koju temu želite da sledeću obradimo. Hvala vam što ste ostali do kraja. Mir vam i dobro.